hoću da pričamo o strahu od neuspeha. O onom osjećaju koji te ne slomi u jednom danu, ali te polako zadržava. O onome što se uvuče u čoveka tako tiho da nekad ni on ne primeti kada je počeo da živi opreznije nego što to zaista želi. Možda me sada slušaš dok voziš. Možda se vraćaš kući posle posla, možda si umoran, možda ti je glava puna svega. U nekom periodu života strah od neuspeha više ne izgleda kao običan strah. Ne izgleda kao nešto što može lako da se prepozna. On izgleda kao razum, kao oprez, kao ona rečenica koju sebi kažeš da bi ostao miran. Još nije taj trenutak, sačekat ću još malo, sada mi je pametno da rizikujem, prvo još nešto da sredim, pa ću onda, i sve to zvuči potpuno prirodno i potpuno normalno. Ali problem je u tome što čovjek nekad iza tih pametnih rečenica samo sakrije ono. I u tom periodu čovjeka ne muči samo pitanje šta želi. Muči ga i pitanje da li je zakasnio, da li može da podnese cenu promene. I zato je strah od neuspeha tada posebno nezgodan. Zato što se spoji sa odgovornošću.